radiš to? Pa zato što sam nervozna. A jesi sad nervozna? Ne. A imaš sad to? Nisam. Olej ruke na što tiče. Oporadit ću se. To je samo jedna ruka. Ova je čitava. Desna. Najbitnija. Je li tako? Samo ovo da skinu. Pa da. A zato sam ovo urnisa. I tako i šta, i ne možeš da ideš da radiš korekciju, šta treba da ti pucaju tu bez veze, da ideš ko na pijaci da radiš. Je li tako? Što bi ti gori za osposlije, znaš kada ti brogili? Da te boli. Evo sam, jer kako sam vrištao od smeha i jutro sam. Nečio sam se, ne? Spava on ovde. On je ovde zaspujuće. Zaspava on ovde juče. Čekam ti da zaspaš. Ne, juče se popodne ovde zaspava. Gde? Ovde. Pa mi je Nemanja rekao, vidi kako spava. Moguće. Jeste, pa mi je bilo hladno ako sam odrešao sobu. Mrvica moja mala. Volim ovo moju mrvicu. Razplakala se jutro, plače. Kung Fu Panda koja plače. A što moraš da pričaš? To je činjenica. Jesam slagao nešto? Da, lažiš. Ja nikad ne lažem.